I konačno biračko mesto broj 14. Dobar dan. Srećan rad. Jeste dobro, kako ste? Radno? Odlično smo, nismo dobro. Ko je predsednica? Predsednica. Ajde uzmite podatke koliko je upisano, koliko je izašlo, pa da kratko popričam. Dobar dan. Dobro, kako se zovete? Ivana Mihov. Ovo je biračko mesto 14. Tako je, Vukaradžić. Da, koji deo grada to? Tu spadaju Jevrejska, Vukovarska i Svetozara Partovića. Vidim mirna, radna atmosfera. Da, za sada sve okay. U najboljem redu. Da. Dobro, kažete mi koliko ima upisanih? 878 glasača, a do sada u ovom trenutku je glasalo 330. Koliko? 330. Dobro, recite mi, ste ranije bili u biračkom odboru? Jesam, da. U odnosu na ranije, gde su procenti? Je više izašlo, manje? Kako se razvija izlaznost? Pa za sada i nije velika izlaznost po meni. Iz ranih iskustva kad sam bila predsednik. Je neko dolazi osim mene da vas pita kako ste? Ne. Niko? Niko. Dobro, kako se zovete? Ivana Mihov. Sve najbolje vam želim. Prijatno. Ja vam, hvala puno.